Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Oče Antonije, počeo sam opet, a šta je sa proročanstvima o obnavljanju ruske monarhije i periodu uspona Rusije? Dušo moja, ja sam ti već rekao, odgovarao je starac, da sudbinu sveta može da zna samo Svedržitelj. Meni je bilo dato da vidim opasnosti posljednjeg vremena i to kako se spasavati. I ja o tome pričam. Međutim, zašto raspravljati da li će biti ili neće biti monarhije? Kakve veze to ima sa spasenjem? Ja to ovako shvatam. Obnovit će se monarhija i šta? Hoće li svi ljudi poći u crkvu, početi da drže duhovne postove, čuvaju celomudrenost i početi da se uče da vole bližnjeg? Naravno, obnavljanje monarhije može da bude dugo očekivana kiša posle strašne suše. Ali, posle takvih pojava Božje milosti, iz zemlje veoma brzo niče korov, koji brižni zemljoradnik spaljuje. Tako da treba voditi računa da i sa monarhijom ne bude isto. Da korov u našim gradovima toliko ne naraste da ne ostane mesta za dobro bilje otadžbinske blagočestivosti. Iako ne treba mnogo tugovati. Pogledaj, koliko je svetih prosijalo u razna vremena posle apostolskih propovedi. I to najviše u periodu gonjenja. Gomile mučenika, ispovednika, apologeta. Mi ispovedamo da je zemaljska crkva, crkva voljujuća. Samo želimo da je vidimo kao pobedničku. Tako je bolje. I od vlasti kakav takav ugled i od bogatih kopejka. Radi ispravno i ljudi te neće ponižavati. Iako je naš narod toliko srdačan da čak ni neradnika ne ostavlja gladnog. Oče Antonije, bio sam uporan, a šta će biti sa našim krajem, sa pravoslavnom Rusijom? Mili moji, to je nekad bilo važno, a ne sad, na kraju vremena. Sada je mnogo važnije gde je bolje spašavati se. Rekao je starac s nekom tugom. Zapamti, dušo moja, i ono najlošije Gospod okreće na našu veću radost i korist. Oče, jesu li tvoji rodom iz Rusije? Da, odgovorio sam, iz Tverske gubernije. Ti tamo davno nisi bio? Opet je upitao starac. 20 godina, oče Antonije, odgovorio sam mu. A šta tamo da radim? Selo je obraslo šumom, tako da se od stanice do njega ne može doći. Sva naselja i sela su zamrla, zemlja je prekrivena neprohodnom šikarom i blatnjavo je. Tamo nema života. A šta ti misliš? Nastavio je starac Antonije. Zašto je Gospod dozvolio tako nešto? Tverska oblast je izvor vode ne samo za celu Rusiju, već i za mnoge delove Evrope. Ne znam, oče Antonije, verovatno to Gospod dozvoljava zbog greha, rekao sam neuverljivo. Zbog greha? Naravno da je zbog greha, ali ne i bez promisla o našem spasenju, jedva se osmehnuši, odgovorio je starac. To je mesto spasenja. Kažnjavajući nas za uzdanje u gordi um, Otac naš nebeski, međutim, čuva za nas pustinju sa izvorima voda, jer suše poslednjih vremena i ljudska žeđ neće biti samo duhovna. Biće i obične, telesne, ljudske žeđi. Evo recimo, ti sad želiš da utoliš žeđ. I kako ćeš da je utoliš ako nema vodovoda ili vode u flašicama? Nikako. I zato ćeš, ako nema vode,
piti iz reke ili veštačkog jezera. Snaći ćeš se. U gradovima skoro uopšte nema bunara, a i voda u većini njih nije bolja od rečne. To je jedno. A drugo, sedeo je sa mnom jedan bivši partizan iz tih mesta i pričao mi je priče o njihovim bojevnim dejstvima i to da se partizanska baza nalazila u šumi. Upravo je šuma bila garancija bezbednosti odvažnih branioca otadžbine, njihovo utočište i mogućnost da sačuvaju zalihe hrane i oružje bez bojazni od nemačkih pretresa u gradu. Oni su živjeli među ljudima i radili uglavnom na železničkoj pruzi. A evo zašto je bivši partizan sedeo sa mnom. Poginula je većina njegovih drugova, neko je izdao, a on je bio u šumi i preživeo je teška vremena. Došli su naši i mislili da je izdajnik i samo što ga nisu streljali. Dobro je da je uspeo da sačuva neka dokumenta i na kraju je 20 godina bio u logoru. Nije preživeo sve muke i uvrede, a bio je izuzetan čovek. Tako i ja, kad sam se vratio iz logora i ljudi su me doveli u koliko toliko normalno stanje, imao sam mogućnost da putujem po kraju, nabavljajući drva i ugalj po narudžbini. Putujem i gledam, a šuma skoro da i nema. Pitao sam gde je šuma, kažu da je tu bila šuma i odgovaraju mi. Isekli su je radi obnavljanja narodnog dobra. I to tako gordo izjavljuju, kao da su učinili neki podvig. Šume se seku i za drveni građevinski materijal. To je novac. I sva ta želj za bogatstvom je zbog neumerenosti. Ali zemlja zatim postane blatnjava. Gospod je blagoslovi šikarom i pravoslavna duša ima gde da se spašava. A u šikari, mladoj šumi, ima i jagoda i pečuraka više nego u staroj šumi. A i čoveka je teže pronaći. Zato ti krajevi i postaju divlji, prerastajući u novoprojavljene pustinje, buduće utočište za sve one koji ne žele da idu na đavoljem povodcu. A bit će đavolji saputnik onaj ko primi adski broj i žigosani pasoš. Čekajte, oče, prekinuo sam starca. Kako čovek može da bude bez pasoša, ako sada obavezno proveravaju njegov lik na železničkoj stanici i kartu ne možeš da dobiješ bez pasoša? A šta će ti karta, dušo moja? Jedva se osmehnuvši, odgovorio je otac Antonije. Gde se ti spremaš da putuješ za vreme Antihrista? A vi ne govorite za današnje vreme, progovorio sam malo se zbunivši. Onda je jasno. To je to, nastavio je starac, što su svi navikli da putuju s mesta na mesto, ali malo ko kleči na kolenima u molitvi. Ali sve to je nekorisno. Oj, kako je nekorisno. Ta sujeta promene mesta uništava duševni mir i izvodi iz stanja mira, razmišljanja. Ko se kreće napred-nazad, vrti se, okreće se i sve vreme se nalazi u pokretu? Zli duhovi. Evo, i mi se zbog svoje sujete upodobljavamo njima. Blaženi pastir, mitropolit Jovan, je video ljude koji igraju sa likom zlih duhova. Nema mira, i to ne samo među demonizovanim igračima, već i u običnim ljudima. A zar za sve to ne postoji opomena da će ljudi bežati, ali ne tražeći duhovno spasenje, već utočište za telo? I neće ga naći. Novi pasoši će imati na sebi Antihristov pečat i na osnovu njega će raditi. Ne znam da li današnji pasoši signaliziraju putnicima ili ne, ali su mi iskusni ljudi pričali da će to tako biti.
Oni su, budući pravi pravoslavni hrišćani, bili bolni u duši što su se prisajedinili toj kampanji sledovanja za ljudima, što da su tražili savjet kako da postupe. Oče, prekinuo sam starca, a da li vi imate novi pasoš? A šta će mi, oče? Mene su vozom vozili u logore. Da, putovao sam u Moskvu. Tada je još bio stari pasoš, sovjetski. Nikada u životu nisam leteo avionom, već više peške ili vozom. Vidiš, često je bilo tako da me neko odveze automobilom, naročito u posljednje vreme, pošto su mi noge oslabile. Cela adska klopka je u tome da čovek želi sve više i više i nema kraja tim željama. Čini se da je tako dobro za nekoliko sati avionom preleteti razdaljinu i od nekoliko stotina vrsta. A nije loše putovati ni sa današnjim autobusom. Oni su tako lepi, a uporedi staro hodočašće, peške, sa letom i putovanjem vozom. Tada su ljudi u toku puta razmišljali, slušali Božji svet, tešili dušu blagočestivim razgovorima. Kako su bili zanimljivi ti hodočasnici. Mi smo u kuhinji, dok smo pili čaj, slušali njihove priče bukvalno otvorenih usta. Čak je i otac počeo da nam se pridružuje, želeći da sasluša priče sa putovanja po svetim mestima. A sada dolaze kod mene ljudi posle putovanja i kao tobože da mi sve ispričaju. Pročitali su toliko i toliko akatista, odsluženi su ti i ti molebani i tako dalje. A gde je straženje? Gde je razmišljanje? Gde su poneseni trudovi? Praznina. To je pustinja. Samo ne pustinja molitvenosti i borbe sa strastima, već duhovna pustinja u kojoj nema čak ni malih izdanaka samopoznanja i nevidljive borbe. Oče Antonije, prekinuo sam starca, znači da ta hodočašća nisu korisna? Zar sam ti ja to rekao? Starac se čak podigao. Svako čovekovo napajanje blagodaću svetih mesta je korisno, prosto neophodno, ali ja pričam o nečem drugom. Jedan čovek crpi vodu iz bunara dobrim vedrom, a drugi probušenim. Ima li razlike? Pa kako da ne? Počeli smo o pasošu. Ne, ja trenutno nemam ni novi ni stari pasoš. Zbog čega su vlasti smislile te papire? Da bi lakše kontrolisale pravoslavne ljude. Za vreme cara se uzimao pasoš samo kada se napuštala Rusija. Crveni demoni su uredili da ih svako i u svakom trenutku ima pri sebi. Ne daj Bože da se ne predstaviš nadređenom u fabrici. Odmah sledi logor. Ali to je još sitno. Ljudi koji su došli sa zapada su mi pričali da se na osnovu tamošnjih novčanih kartica već može odrediti gde se nalazi vlasnik. S pasošima će biti još i gore. Nije jednostavno odrediti gde si nešto kupovao, ali će moći da se saznaju svi podaci o tebi, kao i to gde se nalaziš, na zemlji, pod zemljom i nad zemljom. Postoji nekoliko ciljeva za sve ovo. Prvo, da se ljudi primoraju da se koriste bankama, da sav novac odnose tamo, u Mamonov paganski hram. I oni će sve uvući u tu igru. Samo ta igra je slična igra mačke i miša. Nikakve ušteđevine neće čoveku obezbediti izobilje posljednjih godina života čovečanstva. Kao što će mačka, izigravši se sa mišem, pojesti ga u svakom slučaju, tako će i banke vlasnike tih ušteđevina dovesti do prosjačkog štapa. Jer samo je jedan rogati gospodar svih tih paganskih hramova. Oče Antonije, prekinuo sam starca, šta znači ne treba imati ni ušteđevinu, niti neke zalihe? Zar neke rezerve, pa čak i male, nisu potrebne? Oče,
Zašto tražiš u mojim rečima ono što nisam rekao? Odgovorio je starac Antonije. Ja pričam o bankama, o suvišnom novcu koji ljudi teže da sačuvaju za budućnost. Samo to je već greh i zabluda koja je nespojiva sa pravoslavljem. Kako je poučna Hristova priča o čoveku koji je sakupio bogatu letinu i želeo da izgradi nove žitnice. A čas njegovog života je istekao i u toku noći je uzeta duša tog nesrećnika koji je želeo da živi dugo i bezbrižno. Ali to ni na koji način ne opravdava rasipništvo, ako je Gospod blagoslovio da se ima i više od onog što je potrebno. Pre nekoliko godina sam bio na selu kod jednog sveštenika i tamo su mi pokazali lokalnu, po znacima navoda, znamenitost. Ženu kojoj je na knjižici propalo nekoliko miliona sovjetskih rubalja. Milionerka je bila odevena u pantalone i košulju od nepromočivog platna i kažu da je uvek bila u sličnoj garderobi. Ima više od 80 godina, živi u veoma trošnoj kući, a u novu kuću koju je izgradio njen otac početkom 70-ih nije ni ušla. Krajem 80-ih nova kuća je istrulila i srušila se. Eto šta se dešava. Dušo moja, nije važan predmet, već odnos prema njemu. Da li je supružanstvo greh? Ne, ali ne za sve. Pravedni Jovan Kroštatski je i sam prosijao i svoju suprugu je uzdigao do svetosti. A neko od Bogom blagoslovenog braka stvara štalu, ginući i sam i uvlačeći u pogibiju i celu porodicu. I više od toga, on je savjetovao supružnike da iako se međusobno odvajaju, da to bude na kratko vreme radi molitve i posta, ali uz obostranu saglasnost. Vidiš, čak i u odnosu na tajnu treba trezveno rasuđivati, a najvažnije je da se ne sablazni onaj čije je telo nastavak tvoga tela. Ušteđevine su potrebne u posljednje vreme, pa čak i obavezne, ali treba skupljati i čuvati duhovne stvari. Iako i svetske stvari nisu na odmet. Samo ne novac ili nameštaj sa opremom. I jedno i drugo ima vrednost samo u uslovima ovako uređenog sveta, a iluzorno je u neko drugo vreme. U stvari, pravu vrednost će imati one stvari koje danas mnogi ne žele ni da primete. Stare peći, buržujke, kako su ih nazvali komunisti, sekire, testere, motike. To su stvari koje su veoma potrebne u domaćinstvu. Eto šta će biti vredno. Onaj ko kupuje nove elektronske aparate, zakopava svoj novac u zemlju. Tačnije, deo svog života mu odlazi u vetar. Onaj ko se već danas priprema da živi van postojećeg društva, van njegovih zakona, taj će biti zaštićeniji od đavolskih lanaca. Ne prikupljaj sve ono što ima neku vrednost samo uz ako. Ako ima struje, ako ima baterija, ako ti prosto dozvole da se svim tim koristiš. Danas, naravno, stvar koja se prodaje loše radi, a kupuje se pod uticajem duha današnjeg veka. Samo je njena vrednost relativna čak i u današnjim uslovima. A zatim se sve to pretvara u gomilu nepotrebnog đubreta, za čiju je kupovinu potrošen deo života. Oče Antonije, a šta je sa telefonom, automobilom i sličnim stvarima? Upitao sam. A što automobil? Pa možeš da ga imaš, samo jednostavan, bez svakakve elektronike. Upravo ta ozloglašena elektronika će postati bič za čovečanstvo. Njeni tvorci, zli duhovi, primoravaju narodne mase da je koriste, a od nje se ima samo šteta, nikakva korist. Sećam se da je posle rata došao novi upravnik logora. On je iz Nemačke dovezao ogroman, lep automobil
koji se nekako neobično zvao, nekako besno. Horh sigurno, precizirao sam. Ne sećam se, oče, samo znam da je nešto zverski. I sve je primoravao da ga peru, a barem da je negde putovao, nego do sela i natrag u logor. Tada nije bilo pravih puteva. I tako da ga je on vozio po nekim bespućima, ali se ne sećam da je imao neki ozbiljan remont. I automobil nije imao nikakvu elektroniku. Ja mislim da je ta elektronika kao, pod znacima navoda, civilizacija. Ljudi su živjeli bez nje i bili srećniji nego danas. I zato čovjeku sve to nije korisno. Ono mu i sada smeta. Odlazi mu veliki deo života dok to zaradi, a zatim postaje pogubno za njega. Novac je đavolji pronalazak. Najvažnija potvrda za to je njegova izmišljena vrednost. Komad papira koji vredi mnogo rada u ovozemaljskom svetu. Znači, to je prevara koja potiče iz oblasti delovanja podnebesnih duhova zlobe. Taj papir nema vrednost. Sve je samo obmana zbog koje neko i dušu prodaje. Starac je zaćutao. Ja sam također ćutao i vrpoljio sam se na stolici. Odvikao sam se od tih sovjetskih loših stolica. Teško je zamisliti da su ih ljudi koristili da neprekidno sede na njima. Ah, pomislio sam, civilizacija ima i privlačnu stranu. Pa sam zamislio neku meku fotelju. Ne sviđaju ti se naše stolice? Otvorio je oči starac i osmehnuo se. Sve nešto škripiš. Ja se nešto nisam navikao na nameštaj.